Gospodine Dramičanin, odmah da krenemo sa pitanjima. Kao munja je juče Ivanjicom proletela vest da imamo dvoje zaraženih i ovde kod nas. Dakle, reč je o osobi koja je došla iz Italije, upravo iz područja u kojem je proglašan karantin. Želim da mi kažete da li je bilo prijava u domu zdravlja, koliko ima istine u tome i da li zapravo ima razloga za paniku. Pa, juče negde od pola dva popodne ja sam počeo da dobijem slična pitanja, zvali su me ljudi telefonom sa istim pitanjem da li ima neki vozač Šljivića koji ima koronavirus, da li je bio u domu zdravlja i tako dalje. Ja sam proverio sve lekare u domu zdravlja koji primaju pacijente, lekare hitne službe, proveravao sam to kod svojih kolega u Zavodu za javno zdravlje u Čačku, jer građani imaju i njihove telefone, imaju telefone Republičkog zavoda za javno zdravlje. Proverio sam na infektivnom odeljenju bolnice u Čačku i takvog pacijenta nije bilo i radi se o neistini i proturanju lažne vesti, pa bi ja ovom priliku zamolio naše sugrađane da se ne šale na takav način, jer to može dovesti u izvesnoj meri do stvaranja panike među građanima, koja apsolutno u ovoj ozbiljnoj situaciji je najmanje što nam treba. Znači, to nije tačno. Evo, znači, do današnjeg dana u Ivanjici nije registrovan ni jedan slučaj obolevanja od koronavirusa, ali ne znači da ih neće biti. Što se tiče tih nekih rizičnih grupa, tačno je da Ivanjička privreda i određene firme sarađuju sa firmama iz Italije i da dolaze vozači koji tamo voze robu našu ili dovoze neke delove iz Italije, ali ti ljudi nisu zaraženi, nemamo prijavljenih, pa ćemo o njima govoriti malo kasnije. Ja želim da im posebnu poruku pošaljem tim našim građanima koji dolaze iz Italije ili nekih drugih evropskih zemalja ili Kine, kod kojih je ovaj virus značajno prisutan, pa ćemo se dogovoriti kako da se oni ponašaju i šta mi treba da radimo. Ali u toku emisije možemo više o tome. Znači, za sad je, znači, to je bila dezinformacija i molim ljude da se ne šale na takav način. Hvala vam, gospodine Dramičanin, što ste otklonili ovu dilemu. Ovo je zaista vest koja je bila prisutna i tokom jučerašnjeg i tokom današnjeg dana. Dakle, otklonili smo tu dilemu, za sada razloga za paniku nema. Ono što želim da vas pitam, nećemo čekati ni sredinu, ni kraj emisije. Odmah ću da kažem, obzirom da su to možda neke i rizične kategorije, ljudi koji dolaze iz tih područja gde je proglašen karantin, želim da vas pitam kako bi oni trebalo da se ponašaju? Odmah, znači... Odmah recite to, molim vas. Svi naši sugrađani koji dolaze iz Italije, ranije je bilo iz Severne Italije, sad to važi za celu Italiju, jer cela Italija je u karantinu. Svi ljudi koji dolaze iz Švajcarske, tamo ima dosta koronavirusa, zatim ljudi koji dolaze iz Koreje, Kine i Irana. To su zemlje gde je zabeležen najveći broj bolesnika sa koronavirusom. Znači, ako naši sugrađani dolaze u Ivanjicu, u Srbiju, ono što bi trebalo da na granici da dobiju, znači pored onog klasičnog pregleda merenja temperature, ti ljudi dobijaju rešenje od sanitarnog graničnog inspektora da bi trebalo da budu na neki način u nekoj vrsti kućne izolacije. Znači, radi se o ljudima koji dolaze iz tih krajeva, naši su sugrađani, a nisu bolesni, nemaju temperaturu, nemaju te respiratorne simptome. Ja ovom prilikom želim da poručim svim takvim našim sugrađanima da najozbiljnije shvate problem ove bolesti i da ako im se desi, došli su iz Italije, došli su iz Švajcarske, Kine, Irana ili Koreje, i ako dođu u Ivanjicu, a pojavi se visoka temperatura, ono što treba da urade, ne treba odmah da idu u dom zdravlja, nego je najbolje da pozovu svog izabranog lekara koji imaju njegov broj, ili da pozovu mene, ili da pozovu jednostavno centralu doma zdravlja, ili u krajnjem slučaju ili hitnu službu doma zdravlja, da kažu, ja sam taj, došao sam iz Italije, Švajcarske ili iz Kine, imam visoku temperaturu, šta da radim. Ono što predstavlja opasnost, jer velika je šansa da takav čovjek ima, da je zaražen koronavirusom, ako dođe u dom zdravlja, da ima dece, da ima dosta starih, bolesnih ljudi koji boluju od srčane bolesti, od plućnih bolesti, od dijabeta, znači veliki je rizik da nam ne unesu zarazu kod tih pacijenata. Zato vas molim, pozovite izabranog lekara, hitnu pomoć,
centralu doma zdravlja ili mene, ako imate moj broj, ja daću mu kasnije i sve te brojeve, ili eventualno dežurnog epidemiologa iz Zavoda za javno zdravlje, jer oni imaju pripravnost 24 sata. Ono što je najbolje, mi ćemo doći kod vas kući i sve mere koje su neophodne u cilju vašeg lečenja i zašto ćemo preduzeti. Znači, naš cilj je da pomognemo ljudima koji su eventualno bolesni, a i drugi važan cilj je da sprečimo da se epidemija ne proširi na druge stanovnike naše opštine. Gde se izvode ispitivanja i kako je, recimo, samo testiranje na koronavirus? U principu, znači, čovek koji je sumnjiv na koronavirus, znači on, evo, imamo ovaj apel, ali on, iako je došao u dom zdravlja i kaže sestri kod koja će da se javi da ima koronavirus, prvo će dobiti masku, potom će ga sestra sprovesti u sobu za izolaciju koju smo mu odredili. U sobi za izolaciju će mu raditi, znači, njegov izabrani lekar ili lekar hitne pomoći zajedno sa mnom i zajedno sa sestrom. Uradit ćemo sve neophodne preglede, pružit ćemo mu prvu pomoć, poznaćemo infektivno odeljenje i kolege iz Zavoda za zaštitu zdravlja Čačka i takav pacijent će biti prevežen njihovim sanitetom na infektivno odeljenje u Čačku, gde se jedino može uzeti uzorak za test na koronavirus. Takav je postupak i takva je procedura. U čemu je, recimo, razlika između sezonskog gripa i samo korona kao koronavirusa? Nekako čini se imamo neke slične simptome, ali opet kako prepoznati? Naravno, postoje. Radi se o dve bolesti koje imaju slične simptome, znači radi se o respiratornim infekcijama koje su praćene visokim temperaturom, ali ipak postoje izvesne razlike. Ja moram da kažem da mi lekari ne znamo još uvek sve o ovom virusu, to je potpuno nova bolest, ali mi možemo da koristimo iskustva koje imaju kineski lekari koji su preduzimali dosta značajne mere i mislim da su uspeli gotovo da suzbiju epidemiju i svakem čast na tome u Kini. Znači, koristeći taj iskustva možemo i da znamo sad i neke razlike kliničke. Prvo, moram da kažem, te epidemiološke podatke, mi u Ivanjici smo imali jedan talas povećanog obolevanja od gripa, klasičnog gripa u Ivanjici, posebno imali smo i epidemijski talas kod male dece, o tome smo mi pričali na vašem mediju. Međutim, toga sad nema. Mi imamo sad samo sporadične slučajeve ljudi koji dolaze sa respiratornom infekcijom u dom zdravlja. Drugo, razlika između gripa i bolesnika koji ima koronavirus je u tome što kod gripa, ako je čovjek inficira gripu i krenu simptomi, ti simptomi, prva inkubacija je kraća, bude u principu kod gripa 1 do 2 dana. Drugo, bolest počinje odjednom, naglo čovjek odjednom oseti slabost u organizmu, visoku temperaturu, kašalj, kija, kašalj i tako dalje. Dok kod bolesnika koji imaju koronavirus je klinička slika nešto drugojačija. Kod takvih bolesnika se ne javlja odmah povišena temperatura, nema odmah kašljanja i kijanja, nego takve bolesnike, bolest počne tako što ga prvo malo boli grlo, grebucka ga, ali ništa značajno, nema curenja iz nosa. Znači, ako imate bolesnika kod koga imate curenje iz nosa, ne radi se o koronavirusu. Ako je nos suv, ali je zatečen, otežano diše, grebe ga grlo, onda se verovatno radi o koronavirusu. Drugo, takva klinička slika kod koronavirusa traje jedno 3 do 4 dana, da bi se kasnije bolest razvijela tako što virus napada bronhije i upal pluća i dobijamo onda simptome sa otežanim disanjem, suvim kašljem i tako dalje, ali mislim da će takav pacijent već da se javi kod lekara, pa će lekari prepoznati o čemu se radi. I u svemu ovo najvažnije su epidemiološka anketa i podaci. Sve te ljude koji imaju temperaturu i respiratornu infekciju treba pitati da li su bili u kontaktu sa nekim koji je poznato da ima koronavirus ili je došao iz zemalja gde je ova bolest uznapredovala, rekao sam, radi se o Italiji, Švajcarskoj, Koreji, Kini i Iranu. Za sad, to ne znači da, pošto je proglašena pandemija svetska ove bolesti, da će se ta situacija i ti kriterijumi epidemiološki će se i menjati, verovatno. Takođe, želim da vas pitam, koje mere je preduzeo Ivanjički dom zdravlja? I jeste li upravo kao zdravstvena organizacija preduzeli neke mere zaštite? Kakva je situacija u našem domu zdravlja? Apsolutno, jesmo. Mi smo negde početkom marta počeli da dobijamo uputstva i detaljne preporuke od Ministarstva zdravlja i Republičkog zavoda za javno zdravlje, kako da se ponašamo i šta mi treba organizacijalno da uradimo da bi bili spremni da u borbi protiv ove epidemije.
ono što smo radili, prvo smo izvršili edukaciju svih zaposlenih, kako da se ponašaju prema pacijentima, kako da se zaštite. Drugo, odredili smo sobe za izolaciju u svim odeljenjima da imamo te prijeme, znači to se radi o hitnoj službi, službi opšte medicine i dečjoj službi, a imamo jednu centralnu sobu za izolaciju gde ćemo ljude koji imaju taj kriterijum da su sumnjivi na bolest od koronavirusa, da ćemo ih tamo primati, pružati prvu pomoć i lečiti. Prvo to. Drugo, svakodnevno imamo sastanke i konsultacije, bukvalno oko svega toga, i sa načelnicima, i sa glavnim sestrama, i sa pomoćnim radnicima, tako da Dom zdravlja preduzima sve one mere koje su predviđene, a možda malo i šire nego. Drugo, nivo higijene je podignut maksimalno, stiče sredstava dezinfekcije, tome se jako, to je jako važna mera, tome se jako vodi računa. Za neki dan ćemo dobiti, i mi imamo za sad nešto opreme, one pored onih hiruških maski, rukavice i tako dalje, nama su potrebne i one specijalne PP2 maske, imamo mi nešto, ostalo nam je još od one epidemije svinjskog gripa, tih skafandera i tako dalje, ali ćemo ili sutra ili preko sutra dobiti dovoljne količine i takve zaštitne opreme za zdravstvene radnike. Sama koronavirus kao koronavirus, već ste rekli da i ne znate baš puno, obzirom da je reč o jednom novitetu u svetu bolesti. Zapravo, kako je došlo do toga da se koronavirus prenese na čoveka? Čini se da je sve krenulo sa jednim slučajem na pijaci, a vidite kako se završilo. Pa, ono koliko ja znam, prvo, koronavirus to je jedna velika grupa virusa i nije nepoznata ona nama lekarima. Ja ću vam reći da kad čovjek ima prehladu ili kijavicu i tad se radi u jednoj virusnoj infekciji i taj virus ili common cold virus prehlade ili kijavice, obično ne gripa znači nego prehlade, je jedan iz grupe od koronavirusa s tim što je on jako blag i bezazlen. Mi smo imali i nekoliko i žešćih epidemija, odnosno epidemija opasnijih od koronavirusa nego što je trenutno ova, radilo se o epidemiji SARS, isto je bio koronavirus, ili MERS-a, takođe se radilo o koronavirusu. Znači, kod tih virusa imamo jednu osobinu da oni mutiraju, da od jednih običnih virusa nešto im se desi u toj genetskoj, tim genetskim izmenama i oni postaju patogeni i opasni po ljudsko zdravlje. Kako je to došlo u Kini, šta se to desilo, da li to, imamo informacije da su inače, koronavirusi su virusi koji su često prisutni kod mnogih vrsta životinja, kod pasa, kaže se da nema psa koji nema neku vrstu koronavirusa, ali kažem, nisu svi ti koronavirusi tako patogeni. Bila je priča da je to bilo kod zmija, tamo da su ti Kinezi na nekoj pijaci, je li to, kod slepih miševa, šta ja znam, ali u svakom slučaju jedan virus životinski je mutirao, preneo se na čoveka tamo na toj pijaci i onog trenutka kada je počeo da se prenosi na ljude, postoje vrlo opasan. Ono što, pored velike smrtnosti, one priče koje smo mi slušali od nekih mojih kolega na medijima, da to nije opasan, on je vrlo opasan, mnogo je zarazan, znači ne postoji čovek koji je otporan na ovaj, čujem ja i priču o nekoj genetskoj supernaciji, to je sve, mislim, to ima veze, to veze nema sa životom, svi su ljudi osetljivi, znači ne postoji čovek koji će biti izložen, a da neće da boli s tim, što ne moraju svi pacijenti da imaju istu kliničku sliku. Znači, i to je ono što je najopasnije. Mnogi ljudi imaju koronavirus, a nemaju znake bolesti, ali mogu da zaraze mnogo ljudi, razumete? I onda takav čovjek ne može da se otkrije, nije u karantinu, nije u izolaciji, ne sprovode se nikakve mere lečenja i on može mnogo ljudi da zarazi, a jedan deo ljudi, posebno se radi o starim ljudima, ljudima koji imaju druge hronične bolesti tipa nekog malignog obolenja, zatim dijabeta, srčane bolesti, asme, plućne bolesti i tako dalje, e, taj virus je za takve ljude mnogo, mnogo opasan, letalitet je mnogo visok. Mi smo imali priču da je u Kini to bilo negde oko 2%, međutim, vidite, u Italiji je malte ne skoro 10% letalitet, što je najsmrtonosnija zaraza bolest koju ja znam u zadnjih 100 godina koja se pojavila u Evropi. Koje su, izvinite, samo jedno pitanje da ne bi baš puno dužili, jer toliko toga imam da vas pitam, a prosto mislim da nećemo stići ni da odgovorimo na sva pitanja. Koja kategorija
ljudi je najugroženija? Da li su to mlađi, stariji, žene, muškarci? Vrlo oprečne izjave smo imali prilike da slušamo ovih dana. Pa su žene otpornije, pa treba da idu u šoping u Italiju, pa će sada sniženja, pa će sada popusti. Ko je najugroženiji? Prvo reći vam oko tih vrlo čudnih izjava koje smo mogli da čujemo od jednih, od nekih vrlo uvaženih ljudi srpske medicine koji su imena, ali ja moram da kažem da se i oni sad kaju to, mislim da su oni pričali svašta, priča da idete u Italiju, tamo jeftinije, da žene ne obolevaju i tako, to ništa nije tačno i to je bilo jako neodgovorno i mislim da taj kolega, mislim da dr. Nestorovića bi trebao u najmanju ruku da se izvini Srbima zbog neodgovornih izjava koje je davao. Drugo, mislim da u Srbiji, da je ovo čisto epidemiološki problem, mi na medicinskom fakultetu imamo 15-ak vrhunskih profesora epidemiologije, kojih ja nigde ne vidim, koji bi trebali da se pojave i koji su sigurno autoriteti za mene kao epidemiologa, a i za sve druge lekare. Ima ih i u Novom Sadu. Ja mogu da pozovem samo onog profesora Radovanovića, koji je svetsko ime u epidemiologiji, ali se vidim sve ređe pojavljuje, profesora Tiodorovića iz Niša, i onog čoveka koji je direktor infektivne klinike u Beogradu, mislim da je profesor Stefanović, oni daju prave. Mislim da nije mesto drugim specijalistima, ako je neko specijalista za dečju astmu, za svaka čast, pozdravljam i nek se time bavi, a ove mere iz epidemiologije trebalo bi da rade epidemiolozi, ali vrhunski, ja očekujem da će se oni pojaviti, ili u najmanjem slučaju treba da slušamo institucije. Za mene je rešenje da se pojavljuje i direktor Republičkog zavoda za javno zdravlje i ta žena epidemiolog, i mi u principu se i ponašamo u skladu sa preporukama koje od njih dobijemo. Mislim da ta priča, da tačno je da primećeno u Kini, znači mi imamo taj iskustvo, da mlada deca su prenosioci virusa, virus njih napada, ali oni su otporni na ovu bolest i nemaju teške kliničke slike, da svi mlađi ljudi 60 godina u principu nemaju, mada vidite ovi u Srbiji su u principu svi mlađi u 60 godina, a dvoje, troje ima i teške kliničke slike, da žene obolevaju, nije tačno da ne obolevaju, jer dobar deo ovih naših pacijenata su upravo žene. Tako da ne bih se ja igrao s tim pričama da su žene otporne, da ih štite estrogeni, da smo mi super nacije, imamo super gene, mislim da su to sve problematične priče i da to ne treba slušati. Kako se uopšte zaštititi od koronavirusa? Već ste nam rekli koji su to simptomi. Želim da vas pitam kako se zaštititi, koje mere zaštite da preduzmemo. Evo, samo ću vam reći jedan podatak. Imala sam prilike da obiđem veliki broj hemija koje prodaju na nivou opštine dezinfekciona sredstva, a Sepsola nema nigde. Zatim sredstvo za dezinfekciju ruku, svojevremeno u rafovima, prepuni su ih rafovi zaista bili, sada više nema nigde ni jednoga. Čini se da su građani dosta shvatili tu poruku koliko se radi o jednom opasnom i smrtonosnom virusu. Ja još jednom želim građanima da poručim da ne treba da se ulaze u paniku i da, ne znam, sad prave tamo nekakve rezerve, da beže iz grada ili šta ja znam. Mislim da zato stvarno nema potrebe, ali isto mislim da je problem ozbiljan i mislim ako ga svi pravilno shvatimo, počevši od nas zdravstvenih radnika, zatim republičkih i lokalnih vlasti, ali bez podrške samih pacijenata, koje molim da najozbiljnije shvate da se radi i o njihovom zdravlju, o zdravlju njihove dece, o zdravlju njihovih rođaka, komšija i naših sugrađana, znači ako se svi ozbiljno budemo pridržavali mera, to neće biti dovoljno da mi sprečimo da niko neće da oboli, ali šansa da nam se desi epidemija i da veliki broj ljudi oboli je sigurno daleko manje. Naš cilj je da što manje ljudi strada i oboli. Ovo je ozbiljan problem, kako zdravstveni, tako i privredni, kako god hoćete. Tako da ja samo molim da se ozbiljno ponašamo i da se pridržavamo svih onih preporučenih mera. Ja moram da kažem da su i mediji u Srbiji, neko kaže pa oni stvaraju paniku. Ne, mediji rade odličan posao. Vi na svim medijima možete da pročitate, često idu one preporuke šta treba raditi i kako se štititi. I ja ću ih i ponoviti ovog trenutka. Znači, najvažnije da ne bismo dobili taj virus je da izbegavamo kontakt sa ljudima koji imaju
visoku temperaturu, koliko je god to moguće. Nekad vi ne možete da izbegnete. Nekad imate u kući čoveka koji ima nekog od rodbine, ima visoku temperaturu, ne možete bežiti od njega. Ali možete onda da takvom čoveku stavite masku u kući i da vi stavite masku kad mu nešto pomažete, hranite ga, bilo šta. Drugo, znači, izbjegavati takve kontakte. Drugo, izbjegavati skupove na koje ne morate da idete. Znači, to su svi skupovi u zatvorenom prostoru. Eto, vlada Republike Srbije odredila broj neki od 100, da je to neki rizik. Ali ja mislim, ljudi, ako ne morate da idete i u autobus, ne morate. Ako morate, morate, ali ako ne morate, nemojte ići. Izbjegavajte uopšte posetu kod ljudi koji imaju grip ili nemojte, ako vi imate visoku temperaturu, nemojte ići u posete kod rođaka i drugih, jer se nikad ne zna ko i kad može da ima ovaj virus. Drugo, lična higijena je jako važna. Ja znam da dezinfekcije, da se to već razrebilo, ali mislim da tečnog i običnog sapuna ima dovoljno. I jako je važno, pošto ovaj virus, svi putevi prenosa ovog virusa postoje, zato je jako zarazan. Znači, on se prenosi pre svega kapljičnim putem, prenosi se vazduhom, znači taj virus je nešto teži od drugih, od virusa gripa. On lako padne, recimo, na neku površinu, da li je ovaj sto, da li je to kvaka od vrata, neka radna površina da čovjek radi. I na toj površini virus može da ostane u spoljnoj sredini i do 5 dana. I onda ako mi rukama, ja pipnem ovaj sto, dohvatit ću do virusa, ako ne operem ruke, pipnem do lica, očiju, nosa, mi imamo svi te ružne navike da to radimo, infekcija je lako moguća. Zato moj savjet je ljudima da peru ruke. Kako peru ruke? Jako je važno, ne da vas neko sad poliva, nego da imate slavinu, da imate točeću vodu, ako je moguće to bude topla voda, pod pritiskom, pod mlazom, utrljajte se sapunom, tečim, ona priča koju je neki penzionisan infektolog rekao tamo na RTS-u da tečni sapun nije dobar, nije tačan, tečni sapun je ispravniji nego čvrst sapun jer nema kontakte, jer odete u kafić pa ako imate sapun, taj sapun je dohvatilo mnogo ljudi i on je u svakom slučaju rizičniji nego tečni. Znači koristite i tečni i čvrsti sapun, utrljajte sapunicu 20 sekundi i detaljno operite ruke s posebnom pažnjom na ove delove prsti i oko noktu, jer se tu bakterije i virusi najčešće zadrže. Jako je važno, ćemo prostim pranjem i sapunom uspeti da dobar deo tog virusa operemo sa naših ruku i onda nećemo da se zarazimo. Drugo, kad vidite da neko kašlje kija, ne treba mu prilaziti barem na metar, mada taj metar to je proizvodnja neka razdaljenja. Mislim da treba takve ljude izbjegavati koliko je god to moguće i na većoj udaljenosti. Drugo, jako je važna ishrana ljudi. Ljudi treba da uzimaju što više voće, povrće, odnosno one hrane koje ima vitamina, odnosno da probamo da naš imunni sistem podignemo na veći nivo, jer ako imamo bolji imunni sistem, onda šansa da se borimo protiv svih infekcija, pa i protiv koronavirusa je veća i naravno sve one mere koje važe i za grip, važe i za ovaj virus, znači prostorije u kojima boravite, radite, da li su to vaše dnevne sobe, radne prostorije, da li su to školske učionice i tako dalje, treba što češće provetravati, jer prostim provetravanjem se menja vazduh, pa ako prostorije ima virusa gripa ili ovog virusa korone, provetravanje će on izaći napolje, šansa da obolimo će biti manja. Gospodine Dramićanin, vi ste pomenuli nigde ne treba ići kada imate i kijavicu. Želim da vas pitam, jer mi se dosta čini kada govorimo o svesti našeg društva da su ljudi jako neodgovorni, kako prema sebi, tako i prema drugima, u smislu toga da i kada imaju neki blaži oblik kijavice, oni odu na neko veselje, na neki rođendan, pa kažu pa nije meni ništa, pa to je prolazno. I koliko ljudi generalno drže te kulture, pa samo kažu pa evo, imam i najmanju kijavicu, ostaću u kući, neću drugoga da zarazim, pa i kada imamo i temperaturu i grip, prosto, da li su obaveze ispred života? Da vam kažem, nismo mi imali ovako teške epidemije i ovakve, mislim, nismo imali skoro, pa ljudi možda nisu ni svesni, a međutim, mislim da su dosta ljudi i uplašeni, ja vidim, nema ih, ni u domu zdravlja, jako retko dolaze. Nisu više pune čekonice i mislim da ljudi će ozbiljno shvatiti i mislim da imaju dovoljno informacije i da su shvatili da je ovo ozbiljna priča. Ja znam, lepo je ovo što mi pričamo, ali u životu nije lako ni sprovesti sve te mere. Mislim, znate, vi nekad morate da odete, ali ja kažem, koliko god se ne mora,
Drugo, ne morate ni da se rukujete, ljudi, možemo da se postavljamo ovako. Idete na neki rođendan, dozvoljeni su rođendani i slave do 100 ljudi u zatvornom prostoru, ali ne morate tamo da se ljubite. Možete da kažete, ej, čestitam i da prođete. Da, možemo klimnemo glavom. Moj savjet, naravno, jer sve, grljenje, ljubljenje, veliki risk, pa čak i rukovanje. Znači, vidite i na utakmicama tamo, pozdravljaju se ono ovako, onaj sinoć ste gledali futbal. Sve to ima smisla, sve to ima, ajde da uradimo najjednostavnije stvari koje možemo. Znači, ne rukujemo se, ne ljubimo se, ne grljimo se, izbjegavamo kontakt sa zaraženim čovjekom i na eto, ti najjednostavniji načini možemo da sprečimo da se infekcija širi. Koliko je to, da znate, nikad se ovim merama ne može apsolutno sve sprečiti, ali se može, naš cilj je da što manje ljudi oboli. Već smo govorili o merama zaštite, ono što takođe hoću i da vas pitam, to je da sam ja pred naš ovaj jedan razgovor saznala informaciju da verovatno puno je tu aviona pristiglo u Srbiju, da ovog jutra zaista na aerodromima nije bilo nikakve kontrole. Kako komentarišete to? Pa, znate šta, ja stvarno od prvog trenutka kad smo dobili te mere, lično kao epidemiolog nisam baš bio oduševljen svim tim merama, a možda ja nisam u pravu, ja kao lekar, preventivac, sam uvek bio za neke rigoroznije mere i vidim da mnoge zemlje u Evropi sprovode rigoroznije mere nego što mi to radimo. Ja mislim da su svi Kinezi koji su dolazili zaraženog područja trebali da se stave u karantin, a ne da dozvolimo da nam šeta po Beogradu i da nam napravi 5-6 i ko zna još koliko će biti tih inficiranog tog čovjeka. Uzet ću primjer samo ovu firmu Bor, koja je kupila Bor. Menadžment te firme je sam, bez naloga države, doneo odluku da sve svoje radnike koji su došli umeđu vremenu iz Kine stavi u karantin od 14 dana. Znači nisu imali nalog države, ali su to svesni, sami radili. Ali drugo, ali dobro, ja, dolaze ljudi kod mene, bili su ljudi iz Kine, dolazili su i ja znam da im se tamo izmeri temperatura, a nekad se i ne izmeri, ali mislim da to nije dovoljno. I mislim da oni dobiju ipak tamo papir na kome piše šta da se radi, kome da se jave, dobiju telefone. Ja apelujem, znači ne može država sve da uradi, ne možemo mi svi sve administrativnim merama, ja apelujem na ljudsku svest i mislim da to ima smisla. Ako sam ja bio u Italiji, došao u Ivanjicu, dobijem temperaturu, da pozovem svog lekara, ne da se šetam, ne da idem po komšiluku, ne da primam goste, pozivam onda svog lekara, hitnu pomoć ili centralu doma zdravlja i da se preduzme sve mere. Možda taj čovjek nema koronavirus, ali moramo raditi sve da to dokažemo i da sprečimo širenje bolesti. Znači, ja apelujem, znači, bez savesti građana i lične odgovornosti mi nećemo da napravimo uspeh ovom. I mislim, svi ovi u Beogradu, mi imamo, lepo rekao, onaj infektolog sa infektivne klinike, svi oni koji su došli do širenja, ipak je bilo do dobrim delom zbog neodgovornog ponašanja oni koji su doneli virus, a možda i državni aparat malo potpeti u svemu tome. Ono što hoću, već privodimo polako kraju ovaj razgovor, 66.000 ljudi je izlečeno od koronavirusa, zadnji testovi su pokazali da su oni negativni na koronavirus. Imali smo prilike i da vidimo po portalima da visoka temperatura neutrališe koronavirus kao koronavirus. Pa, da li možemo malo i do toga? Ovako, ono što se stvarno očekuje, ali ja to nisam, da, kako ne, sve da garantujem, ali je u principu pravilo, ovde se radi o respiratornoj infekciji i da respiratorne infekcije uvek se javljaju tokom jeseni, zime, ranog proleća, kad je neko vreme vlažno i tako dalje, da to respirator, tad mi kašljamo, tad mi kijamo, a kad dođe do proleće, kad dođe leto, kad skoče te temperature, kad sunce počne jače da sija i tako dalje, da tih respiratornih infekcija nema. Ja se nadam i ja i Bogu se molimo da se to desi i da u principu to bi bilo i najbolje da sama priroda reši ovaj problem. Da li će tako biti, ja stvarno ne znam. Činjenica je da u toplim krajima, nisam čuo da u Africi ima mnogo zaraženih, ili u tim toplim krajima, čak kažu i u toplim krajima Kine nije bilo, jer Kina je ogromna zemlja, da imate razne... Da, Wuhan, mislim. Ali u toplim delima Kine nije bilo mnogo zaraženih, vidjet ćemo, mislim, najverovatnije će to biti,
jedna velika pomoć, znači kad skoče temperature, da, a ostalom, kad dođe proleć, kad dođe leto, ljudi izađu iz zatvorenih prostora, nisu više u kućama, krenu na polje, krenu u radove i onda je šansa da se epidemija širi sve manje. Gospodine Dramićanin, da li ćemo da dodamo nešto na sve ovo? Je li ima neki podatak koji nismo rekli? Da li smo sve rekli u ovom intervju? Ja još jednom da pozdravim sve vaše gledalce i naše sugrađane i da ih zamolim, znači, da ne paniče, da imaju telefone Doma zdravlja. Ja imam jedan telefon, hteo bi da, evo, polako ću ga pročitam. Ne morate, mi ćemo ga staviti na kraju naše emisije. Ovo je telefon dežurnih epidemiologa, mojih kolega iz Čačka koji dežuraju 24 sata, koji mogu da vam daju sve informacije. Pitajte, znači, svoje izabrane lekare u vezi svega ovo, oni su svi dobro edukovani, svi znaju. Ako imate problem respiratorni, ako imate visoku temperaturu, nemojte odmah da dođete u Dom zdravlja zbog naših starih i slabih ugroženih pacijenata. Pozovite nas, pa ćemo se dogovoriti oko daljeg lečenja. Najverovatnije ćemo mi doći kući, ali naravno nemojte to ni da zloupotrebljavate, da bismo mi dolazili, a kad nema razloga, nego samo kad ima.